Zdravo svima, dobrodošli u moj novi video, jedno sređivanje terase pred zimu. Moram da priznam da baš nisam ažurna što se tiče čišćenja terase kao što čistim stan, iz prostog razloga što tu uvek nekako mi se sakuplja prašina najviše, bez obzira što je terasa, da kažem, zastakljena, ali mi uvek gledamo da držimo bar onako poluotvorena vrata i najmanja prašina naravno da tu ulazi. Opet napominjem da je nama svuda zelenilo ispred terase, znači ne idu kola, nismo na nekoj ulici, ali to apsolutno ne vredi. I ono što sam primetila u poslednjih godinu dana, što je neverovatno, da mi se paučina svuda, ali svuda nenormalno skuplja. Znači, što paukova imam po svim ćoškovima, i to sada ne mislim samo na terasu, već mislim apsolutno na ceo stan, sve sobe, predsoblja. Ja mislim da sam videla čak i u kupatilu. Ranijih zaista nije toliko bilo, pogotovo što ja plafon i sve te ćoškove često baš onako usisavam i gledam da baš onako ne dođe do toga, ali apsolutno kažem, ne znam šta se dešava i ne znam da li i vi imate problem takav, pišite mi svakako. Tako da, ja kao s vremena na vreme očistim ove police, kažem, ne radim to toliko često, više gledam da odradim stočiće i podove po kojima naravno gazimo, da to sve bude čisto, ali ove police baš nešto nisam ažurna, pogotovo što na gornjim policama, kao što ste mogli da vidite, stoje cipele. I te kutije za cipele sam davno, tačnije evo ove, kupila kod Kineza. Ranije su bile da se kupi u My Home-u identične i sećam se da je bila cena tipa, kod Kineza se moglo kupiti 3 kutije za jednu ovu My Home-u. Međutim, one su dosta savitljive i plastične su, ali ona savitljiva plastika i one se inače slažu, ali vremenom onako su baš propale. Kažem, ja ih imam jedno 10 godina i onda sam sada kupila ove u Pepku. Ove manje kutije su baš namenjene za cipele, piše i na njima kao shoes, ali mana im je što su male i što mogu da stanu tako ili dečije i neke dečije ili cipele ili ženske papuče, i to u principu ako nemaju štiklu, baletankice, te neke ravne i tako dalje. A onda sam kupila i veće neke kutije koje nisu predviđene uopšte za cipele, kao što ih vidite na gornjoj polici, ali su takođe potpuno providne, super se zaklapaju, taj poklopac baš onako drži. I to mi baš onako sada se sviđa i uopšte mi se sviđaju te providne kutije, da uvek mogu da vidim šta se u njima nalazi i da ne moram da otvaram svaku kutiju da vidim gde su cipele, a da budemo iskreni, pogotovo mi žene često zaboravimo koje sve cipele imamo, pa se nekad iznenadimo. To se dešava meni jako često, ono u fazonu odakle meni ove cipele. Tako da ove providne kutije su pravo rešenje za to, a i meni su ovako baš vizuelno lepe i uklapaju mi se što su eto sve tako providne, jer je meni bila crna terasa, kao što možete da primetite. I kako dolazi sada jesen, zima, svi su nešto u fazonu nekog preuređenja, nekih menjanja boja, a ja baš nisam u tom fazonu. Nekako sam namestila ovu terasu da mi bude baš onako po meraku, jel? I sve smo uradili da nam se slaže, tipa jastušnice, to sam vam već rekla, su posebno šivene i rađene po narudžbi, identične su kao ove stolice što su prefarbane u belo i na njih je tapaciran isti taj materijal koji je, odnosno dezen na jastušnicama.
Dekupaž su određeni stočići, 2 stočića koja imam da se apsolutno sve slaže jedno sa drugim, čak i ovaj poslužavnik gde piše Mom's Kitchen, 24 Mom's Kitchen čini mi se da piše, je takođe urađen dekupaž, on je inače bio potpuno drven brown i uradila mi ga je žena, eto kažem opet, da se sve uklapa međusobno. Osim toga, ja sam luda za letom i obožavam leto i znate sve one moje školjkice koje imam i videli ste i u saksijama providnim i ovde na ovom zidu i takođe je ova vaza u kojoj se cveće ovo veštačko nalazi, urađena je isto dekupaž varijanta. Znači kada je žena došla da mi radi terasu, apsolutno svaki detalj je i celokupnu terasu radila. Tako da ja sada da menjam nešto u boji jeseni mi nije to, a i ne volim to tmurno vreme, tako da još da ubacujem te neke naranđasto brown boje, ne vidim se u tome. Tako da sam ja rešila da ja ovu terasicu maksimalno sredim, pogotovo što je bio Fićin rođendan i onda sam želela da je baš onako lepo očistim kako bi mi svi lepo mogli da sedimo i uživamo na ovoj terasi. Jedino sada što sam realno menjala posle ovog delića gde ja vlažnim maramicama čistim ove žljebove od pokretnih vrata i tu uvek se svašta nešto nakupi, a pogotovo dok sam imala sveže cveće u saksijama koje je visilo, znači prvom kišom, to je bilo strašno, znači šta je tu bilo, zemlje, blata, užas, i onda sam rešila da više nemam uopšte pravo cveće, te sam na ogradu, to se takođe sećate, okačila ove kao puzavice. Međutim, te puzavice sam naručila preko interneta i koštale su Boga oca pre 2 godine, verovali ili ne, znači kao fora bio neki uvoz, ne znam nije odakle. Sve u svemu katastrofa su bile skupe i katastrofa su katastrofa. Kad kažem katastrofa, da su katastrofa, to znači da su se raspale u potpunosti, te ću ja lepo sledeće godine kod mojih Kineza da kupim nove po mnogo jeftinijim cenama. Ovako na kraju izgleda moja terasica, stavila sam još ovaj mini tepih, ja se nadam da vam se dopada, da ste uživali, pišite mi, a mi se uskoro vidimo u nekom novom videu. Ljubim vas sve puno!